Ljudi, evo upravo sam sad došao iz vana, odlučio sam da snimim klip jedan postavi cura. Svi znate šta je Žužu, to se, Žužu je mali iz pekari. Tim ja sam sad sve kupio 32 komada, mislim sad vama tu ne zna da on ima 32 komada, ne možete da vidite. Mislim ja sam naručio 32, ali da vidimo, to jest ja sam naručio 32, ali ću da vidimo da me slagala. Te mene čuda poslala klip da je ona isto uzela 32 komada. I međutim ona mi je poslala klip jedan da je ona uspela da pojede ove 32 komada u roku pola minute, 45 sekundi tu jeste. Tu jeste uzme pojede jedan, ono izvlače sve proguta i pokaže ovako da je pojela. Ja ne imam za koliko ja to mogu da uradim u ovom klipu. Pa da krenem. Evo pa ti sad ću uzeo. Evo tu će biti tu. Ajde da vidimo. Nema šanse, a bio. Ovo je treći. Znači, nije se friški, vidi se. Otvrdu kao kamen. Nema šanse. Nema šanse, ne znam šta je ovo. Znači ovdje ja ne vidim kako uspjela pojesti sa pola minute. To je za 45 sekundi. Treba ja razumijem da cure mogu da otvore više usta ako nadate na šta mislim već. Se mogu da otvore sigurno dva ovako ubaci usta. Ako se posto može dva, mislim cure mogu otvore usta posto. Ono, ne vidite ovo. A ja ne mogu, ja. A ne mogu. A moje cure lako uđe. A, ne može. Aj, tvrdo je stvarno, tvrdo je 100%, ona friški on je uzela kad spojiš ovako dva, možda stisniš, koliko može, a gledajte ovo. Kako se ovo čuje? Ako vam ovo tvrdo.
Evo, još poslao 15 su imali. Koliko je ovaj ospoj? Nema šansi. Evo ćeš ovaj veliki baciti, to je to. Vidim koliki je. To je stijanje. Nije za dvarite, nije za ovost. Idu, otkom sve to. To. Ha! Evo sam da sam ga. Nijem šans, sam stio da pokušam to. Uglavnom ljudi, to što klip sam rekao, da će ispoštova svi u kom napiću komentare što da radim u trećem klipu. Uglavnom ljudi, opet sam napisao komentar što sam već radio. Ne mogu sredi kome napisao komentar, zato što video. Radite challenge ti i čovječe pogađanje pjesama, ja sto, mi smo to već radili. To ništa, to ne mogu da ti ispoštujem, ko je napisao. Na limun, nek se javi, tu ja sam nek napiše ovdje u komentaru, u ovome klipu, šta tačno hoće da radimo od limuna, koji challenge, i to, mislim to bio dobar 100% klip, ali nek napiše šta je konkretno mislio sa limunom. I vidio sam, nemoj da sjeti šta sam još vidio u komentarima. Ja to je to ljudi, sam sam htio da pokušam da li mogu da pojedem ovih u rok 45 minuta. Ne znam da moja cura laže. Nije mogla sigurno da 45 sekundi tu da uradi, ja sad pokušam, ne mogu. I eto, lajkujte video, pretplatite se na moj kanal, šerajte video, a mi se vidimo u idućem klipu. I da ljudi, imate Joele95, njegov kanal. Ako hoćete platiti na jednom kanalu, neće često izgledati klipov, taki je on. Izaći nakon 4-5 dana, kad ga ja nagovorim, da će izaći klip na njegovom kanalu. I to je to. Pozdrav.